Bogojavljanskim svečanostima u Zaječaru prisustvovao je veliki broj građana. Svetkovanje Bogojavljenja je počelo svetom arhijerejskom liturgijom svetog Jovana Zlatoustog u Sabornoj crkvi rođenja Presvete Bogorodice u Zaječaru. Gospoda našega Isusa Hrista, ljubav Boga i Otca i zajednica svetoga Duha, da bude sa svima vama. Nakon čega je u porti Saborne crkve organizovano veliko vodoosvećenje. Osveštanu vodu građani su uzimali jer, kako kažu, veruje se da ima duhovna i lekovita svojstva. Evo, čekamo, smrznemo se ovde, čekamo da uzmemo vodicu da odnesemo kući. A zašto je dobra ta voda? Pa dobro je za sve, i za kući, za sve je dobro. Je li svake godine tako? Svako godine, ne. I koliko se čuva ta voda? Do godine, ne kvari se uopšte. Staviš i tako stoji. Svi smo za vodice, današnje dobro, danas, na današnji dan Bogojavljenje je dobro da se uzme vodice radi dece, zdravlja, neka su svačija deca živa i zdrava, pa i naša. Šta drugo da kažem, ko slavi, sretne im slava, ja isto također slavim. I eto, želim svima dobro zdravlje i to je to. Šta se radi s tom vodom? Umiva se, umivaju se deca, umivaju se porodica, čuva se za zdravlje u kuću, tako kad je neko bolestan, ne da je Bože ili nešto i tako. Vidimo, velika je gužva, ali vi se čekate? Isto, tako čekamo vodicu da čitu, pa da natočimo vodicu, nosimo kući, za potrebe, umivamo se svi i to je tako. Od koga ste vi čuli da je ta vodica tako dobra? Čuo sam od ljudi i stari su pričao. Sveta vodica. Sveta. A koliko ste tu poneli flaša? Litar i pol, koliko? Da, koliko može. To je srećan dan. Svakome sreću daje, jer sad se krsti Bog, tako baš im veše. Pogotovo ja sam vlajna, znaš, nisam baš toliko da znam o to, a uglavnom, lepo da se dođe i dobro, to je za zdravlje. Tako, i uđeš i u crkvu i čuješ kako tamo peva pop i kako zvoni gore. To je za zdravlje, a ja sam iz Podgorca, nisam odavde. Ćerka mi je ovde, znaš. Došla sam malo kod ćerke, ja i da dođem ovamo, posle podne idem za Podgorac. Pa ja sam prvi put ovde, ja sam bila u Švajcarsku tolke godine, pa sam sad zadovoljna što sam došla da vidim običaj i da uzmem malo ovu svetu vodicu. Svetu vodicu? Da, da, kažu da je dobro da se uzme i tako. I evo sad gledam i ja običaj da ja uradim kako treba. Da, da. Bila sam isto u crkvu, upalila sveće i tako. Svečana litija se kretala od Saborne crkve kroz centar grada do Popove plaže. Thank you.
gde je počela svečanost povodom 6. plivanja za časni krst. Posle 4 godine pauze, na Crnom Timoku na Popovoj plaži je organizovano bogojavljensko plivanje za časni krst. Episkop Timočki gospodin Ilarion se zahvalio prisutnima što su došli u velikom broju. I Gospod zaista nam daruje i ovo vreme radi hrabrosti svih onih koji su se odlučili za ovogodišnje plivanje koje je obnovljeno nakon višegodišnje pauze za plivanje za časnim i životvornim krstom. Ali ono što je važno, draga braći i sestre, jeste činjenica da je svako od nas pravoslavnih hrišćana u ovome životu plivač za časnim krstom. Ovi najhrabriji su se opredelili i javili da to čine kroz vodu, ali mi činimo to svakim danom i svakim korakom kroz svoj život. I taj časni krst kojim smo zapečaćeni još u činu svetoga krštenja prati nas kroz ovaj život i ispraća nas iz ovoga sveta u svet večni, u život večni, u zajednicu sa Gospodom. I oni su samo predstavnici i oni koji su najhrabriji, ali zaista neka Gospod njih blagoslovi, a nama da podari da budemo takođe hrabri plivači kroz uzburkano more ovoga života i da hrabro sledimo zapovesti Božje i da dostignemo časni krst u večnome životu, draga braće i sestre. Jer kao što svaka reka prolazi i teče, tako i reka našega života neumitno prolazi, a naše je da budemo hrabri i odvažni, da ne zaboravljamo časni krst kojim smo zapečaćeni i koji nam je dat radi spasenja i pomoći ne samo u ovom, ne samo radi večnog života, nego radi pomoći i ovome svetu. A ono što nam je darovano uz časni krst i kao delovanje sile časnog krsta jeste upravo i bogojavljenska vodica koju smo danas osvetili. Bogojavljenje je hrišćanski praznik kojim se obeležava uspomena na Hristovo krštenje na reci Jordan i javljanja Bog u vidu goluba i glasa. Nakon što je gradonačelnik Zaječara Boško Ničić pustio belog goluba, 18 učesnika nadmetalo se za bogojavljensko plivanje za časni krst. A osim Zaječaraca, bilo je takmičara iz Bora i Kraljeva, jer je u Zaječaru organizovana centralna proslava bogojavljenja kao i plivanje na nivou eparhije Timočke, odnosno cele Timočke krajine. Uprkos hladnoj vodi, najodvažniji su se usudili da skoče u ledenu vodu, ne bili osvojili časni krst i titulu najhrabrijeg. Plivalo se 33 metra, što simbolizuje broj godina života Isusa Hrista. Uroš Živanović iz Bora, pobednik je ovogodišnjeg plivanja za časni krst u Zaječaru. Pre svega bih hteo da pozdravim grad Zaječar, crkvenu opštinu Zaječar, vašu gradsku upravu, našeg preosvećenog vladiku Ilariona, vašeg gradonačelnika Boška Ničića, jer stvarno mislim da ste najbolji organizatori u Srbiji što se ovoga tiče. Stvarno nam je čast što mi iz Bora možemo da dođemo ovde, da učestvujemo, da budemo vaši gosti. Pre svega hoću da pozdravim vaše gostoprimstvo i da vam zahvalim što ste mi dozvolili, to je da učestvujem i što sam mogu i ove godine da budem vaš gost, a eto i pobednik. Pa specifična je trka, kratka je staza, hladna je voda. Plivač mora brzo da se snađe, da vidi gde je krst, da skoči, ne može puno da razmišlja, da planira. Tako da su do krajnje, da kažem, do zadnjeg trenutka se ne zna ko će da pobedi. Ja sam malo iskrenuo koliko ste videli sa krsta dok nisam digao glavu, da vidim u stvari gde je krst. Ovog praznika, šta mogu da im kažem, ako su odvažni i punoletni, da učestvuju, ali ovi praznici nam pre svega služe da poznamo našu pravoslavnu veru koja je prebogata i koja u ovim smutnim vremenima jedino može da nas izvuče i izvede na pravi put. Tako da ovi praznici samo zato služe i to je glavni cilj u stvari, da poznamo našu pravoslavnu veru. Imao sam tri želje, mogu da vam otkrijem samo jednu, a to je da sledeće godine u Boru
organizujem i mi ovo plivanje i eto pozovemo vas i vaše sugrađane da učestvuju kod nas. Ovaj 29-godišnji Boranin, inače veroučitelj, treći put osvaja časni krst na Bogojavljenje. 2012. kod vas u Zaječaru, 2015. u Kladovu i sad ove 2018. ponovo kod vas. Da ne bude poslednji. Da ne bude, ali vidjet ću. Red je da možda i neko drugi, možda neko iz Zaječara da učestvuje, da se ja više tu onako ne stavljam u prvi plan. A stvarno mi je drago i stvarno mi je mnogo lepo što mogu da budem vaš gost. Bog se javi! Bog se javi! U okviru bogojavljanskih svečanosti organizovano je i takmičenje u pripremanju lovačkog gulaša. Gotovo je, puši se! Da, gotovo. Kako se zove ekipa i što sve ovdje ima u lonci? Udruženje Kraljevica Zaječar. Koliko vas je u ekipi i šta sve ima? Mi smo troje, imamo dva štanda. Iz lekcije šljivar i stručna služba. Lepo miriše. Pretpostavljam da je... Da probate, nije problem. Šta sve ima unutra? Srnetina. Meso od divlje srne. Šta kažu degustatori, vidimo, svi zadovoljni? Svi zadovoljni, kog niko se za sada još nije probunio. Gleda da je dobro. Degustirate? Jako je ukusno, jako je lepo, stvarno je, samo jedno. Evo jedna hleba, svaka čast majstore. Evo lovačko udruženje, veliki izbor. Vidimo, još malo je ostalo u loncu, probali ljudi. Da, ekstra, gulaš je ekstra. Svi su gulaši dobri, ali nadamo se da je naš malo bolji od ostalih. Kakva je konkurencija, koliko je ekipa? Mislim da ima 10 ekipa, konkurencija je jaka, ali eto. Ono što je interesantno, primećamo da su uglavnom muškarci danas ovde. Pa uglavnom su i lovci iz lovačkih udruženja. Zato su uglavnom muškarci. Znači oni bolji kuvari od žena ili? Pa, ne bih rekao, ali ja, neka bude i tako. U čemu je tajna ovog vašeg gulaša? Pa ovo je srneći gulaš, pa svako od kuvara ima svoju neku tajnu. Ali evo, srneći gulaš je ekstra. Vidimo, gulaš može da se pije. Super je. A ne, to je kafica, šta je? Ne, gulaš. I? Super je. Svaka čast. Jeste pitali možda za tajnu što se recepta tiče, meni niko nije hteo da otkrije? Nisam, sine, nisam. Nisam pitala zato što sam sad naišla. Ekipa Timok Mali izvor, znači ja i sin smo samo trenutno tako učestvovali. Svi su bili trenutno zauzeti pa smo mi uzeli učešće u ovome sve. Bravo, zašto sad to presipujete? Šta ćete s tim? Pa vidite, dogovor je da se to donira za plivač. U svakom slučaju, pa smo se i mi pridružili svemu. U čemu je tajna ovog vašeg recepta? Šta sve tu ima? Pa ne smijem da vam kažem. Pa nešto makar. Ono glavno nemojte, ali sve ostalo može. Tajna je uložiti ljubav u sve. I vreme. Znači, po neku suzu? Pa u svakom slučaju sve pomalo. Eto tako. Pobednik je lovačko udruženje Fazan i Zvezdana, a kuvar Gradimir Spasić je izuzetno ponosan na ovo priznanje. Bilo je puno nekoliko lovačkih udruženja, ali se zna ko je najbolji, ja se izvinjam, lovačko udruženje Fazan Zvezdan i normalno najbolji kuvar od svih. A u čemu je vaša tajna, šta kažu, šta je to presudilo, pa smo pobedili? Malo pre sam rekao, ne znam koja je televizija, moram to da ponovim. Moja baba mi dala neki stari kuvar iz 1923. godine. Ja to listam pošto volim da čitam i nađem recept kako se kuva supa od kokoške. A tamo piše, prvo, šta se radi? Uhvatiti kokošku, pa je zaklati, pa tako redom i redom. Ja kažem mojima što... Nadam se idući godine i oni da budu prvi. Prvo treba ubiti srnu, pa onda donesu kod mene i ja napravim najbolji gulaš. Ja sam kod izviđača skuvao valjda 100 tona gulaša na gitarijadi i na motoskupu i tako. Kako vam se dopala ova manifestacija, organizacija, atmosfera? Najbolja na svetu. Kad sam čuo moje trubače iz Knjaževca, evo, poslije toga idem da se družim s njima. I oni su najbolji na svetu, posle mene, normalno. Ovu svečanost obogatio je i nastup kulturno-umetničkog društva Rgotina, kao i koncert trubača Zlatne trube iz Knjaževca.